Tračare, vračare, sve je to isto. Još početkom godine pevačica Ana Nikolić izjavila je da piše knjigu o zdravom životu. Sada nam obećava novu pesmu i spot, ali ne može da nam otkrije čak ni ime numere. Nažalost ne. Ali biće stvarno uskoro. Tabloidi pišu da se Ana za pomoć obratila čak i vračarama, možda baš u vezi sa zastojem u karijeri. Tračare, vračare, sve je to isto. Pa ne znam, ja te tračeve ne objašnjam i ne demantujem. Ana je ostala nedorečena za konsultacije sa vračarama, ali nam je priznala da ipak voli malo da zaviri u budućnost, bar kad je horoskop u pitanju. Ja volim da pročitam znatiželjna jesen, sujeverna nisam, ali znatiželjna da i volim budućnost da pročitam iz horoskopa, ali ja to čitam kao, ne znam, kao neki tako natpis u novinama, da bi pamćenje je 2 minuta. Ana nas je uverila da nije sujeverna, jer za razliku od svojih koleginica ne nosi čak ni crveni končić protiv uroka. Ne, končić, ogumca sa kosu. I crne. Ali nemojte da mislite da Ana u slobodno vreme čita samo horoskop. Ovu pevačicu pre nekog vremena paparaci su uhvatili kako čita Dostojevskog, a sada... Ovih dana čitam jednu knjigu, ja mislim da se preziva Marija Kuzmanović ili sad, od kad sam se zavolela, volim, recimo. Mislim, tako to čitam usput. To nije neki, mislim, nije roman, ovako je više malo psihološka knjiga, ali je lepa, onako poučna jako. U iščekivanju novog hita ostavili smo Anu da već poznatim pesmama zabavlja brojnu publiku koja se okupila na njenom nastupu u tržnom centru stadionu. Za Mondo TV, Marija Atanasković.